Ovde vrata su bila zatvorena ovako. Vrata su bila tako. I kad sam video trag od krave da je tu gazila krava, znao sam o čemu se radi, samo sam odgurnuo vrata, pogledao, štala prazna. I tu, ovde i tu ima udarac i ovaj papak ovde mali joj opala. Evo ga ovde, evo ovde, gde još, tu je išla ovde, na ovde, evo tu, tu, dole. Bitno da je nađena. Pa to je najbitnije, ali... Dokle će sve to da traje?